njenim dragi voljeni suprug će joj učiniti tu tu želju poštenu. Da, što mi mi zajebali pa za kasno. Pa ne bi, pa sad imaš momentu. Dobro. Imaš po trgovima one velike. Mislim, gledali točno od kada smo krenuli od kuće koliko je bilo sati. A bilo ti je negdje... Bilo ti je 7.25 kad smo krenuli pola 8. Evo dok moja draga mi izvadi mobitel. Sad ćemo malo što. Dobro. Da, moja supruga ide u školu, prvi razred, osnovne škole. I sad ćemo pričati o što je imala za zadaću. Ja vam se zasigaj. E, jesi napisala zadaću? Ne. Šta si imala za zadaću? Ha? Jeste učili matematiku? Ha? Da je stvarno, da se to tako radi. Kaj ti radiš? E? Ovo ide dede, dostavljač. Da. Ona, sutra tri trake, baš dobro. A, šta da mu radiš? Šta da mu radiš? Tri. Šta da mu radiš? Tri. Ne, da neko napucao bunker, gotova je pesma. Onda će imati vrijeme da čekati i policiju, i radi zapisnike, i očevid, i svašta nešto. Mislim, na primjer, što se mi radi? A to mi se čini da je službeno vozilo, ne znam čija, ali službeno vozilo. Pa ti što? Ne znam, onda kažu kak su ona rekli, ima prometni nesreća i ovo i ono. I kad si za volanom, ti se ljudi imaš za pravo, ono, aha, ja sad vozim auto, ma šta me briga, sad ću ti ja kreirat zakon. Sad ću ti ja kreirat zakon kako ja hoću. Nećeš. Nego moraš poštivat zakon. Ako je na semaforu crveno, moraš stati. Kad je žuto, moraš se pripremiti. A kad je zeleno, onda krećeš. Tako su meni... Ja, ovo sam se kod nas ovu razliku. Ma, to je. Tako što je se ono pravi, da se još koju stvar na pravi nije što je. Je, istina. To je tako sve nešto. Niti. I onda da, ovi koji idu gore prema vreme, tamo ne znam kaj, moraju pružiti ko da su. A če, mogli svi tramvaj dorosti. Šta? Mogli su osmisliti da tramvaj vodi po maksimum. Kako je autobus vozi po Jarunu, tako je mogao tramvaj vozi po maksimu. Gotovo. Ja je to bihao. Ovo, pa kažu. Ne znam li ti to kažu. Tak da on. To je, to su činjenice. Jel da? Kaj ti postala čistoća? Thank you.
znao da ti imaš kantu i to jako. I tako. A Bože, tada mi je a ovo pandi na vremena, danas sam mislim da sam ide na prognozi do 16. Bože, ići se ono, pa prije nekih 3 dana smo grijali. A sad gleda ovo, još malo pa ćemo... Ono, još malo pa ćemo u 3. mjesecu ići nama da se kupi. Da, evo je djeti, ja sam cijeli dan je plaćao i je živčan ovaj. A bio je vanja, a sve je bio, a siti, a sve u redu. Uglavnom, da je nema te djete i živčana, stalno te promjene vremena. Sad mu se... Mi koji smo odnosni, teško se prilagodimo na narod promjena, gdje neće djete. A, to je tako. Zato se šire žive, zato se skuplja žive, pa zato se šire, pa zato se skuplja. Tlak raste pa pada, tlak raste pa pada, pa daj. Šta je ovo? Nije mi trebali biti po labu dole. U Zagrebu biti na kontinentu, ovaj, kad je toplo, a onda kad zahladi, onda bris i toplije kraje. I to bi vam bilo nekako. To bi bilo ono. Ne znam šta reći. Da. Da, da. To vrijeme i ti svi mogući potres, evo u Gorici je bio potres, ne znam što je potres, na cijeli svijet mi će biti. Znate što ono, ne znam. Mislim, to je mirovina. Doslovce, ja se jednog dana samo bojim, mi ćemo se svi naći na ulici kad ti krenemo. To sve je toliko već skupoća, toliko, toliko, ja ne znam, te reže, toliko skupe, bog te. Ne znam, ono. Samo dobivaš primanja. Koliko ti daju, toliko ti uzmu nazad. Kaj imaš u to? To mi nikad nije jasno. Je li be? Tu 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 t
mail ti poslao? Dva puta ga slala. Pa poslala si ga po 9. Znam, ja sam radio video, pa si ti bila rekla da... Poslano, 14.1. Ovo je samo malo, jesam zapisno. Uče, uče. Pa nije oko 9, 10 poslano. Da, to znam. Ako danas, tokom dana do 1-2 sata, 4 sata, ja sam idem s četvrtom do ovom. Do doma kraja idem. Da je uputiti za to što ću uzeti. Tako je. Ono nema ovako smisla. A ne, sad bi rekao, ta tvoja doktorica mi malo ono... Ali do sad je uvijek normalno bila uputnica, ili ček, sve normalno bilo. A sad je zapad ne odgovara uopće. Pitaj Boga, na... moj zapet. Ne. On drhtimo sustav kod ovih. To si je tak. Ne znam šta bi čovjek više rekao. To sad ne gade, to napravimo, taj prvi pregled napravim, odem. Na sve treba, sve i cijelo generalko i... Cijelo generalko tijela, to bi ti bilo neko. Sad kad mi se to sva malim sve smiri, te terapije, da nemam samo taj tijan, da imam slobodan tijan za sebe. Boga mi ću i ja od nožnog prsta do zadnje pravke kosti na tijelu, da ih najčinim. Da vidim da sam ja okej. Kažem, jel? Trebala bi ja to napraviti gotovo. Pa ti mi trebala, ti si to već pričala i prije imena. Pa sad ćeš pa nije. Ne, budem. Dobro, ono kad si bila si trudna, pa ok, ajde, da te stim. Budem to napravila i a sad si ga, i sve, sad, i onda ću lijepo. Sad si ga rodila i da ti... Ajde, imaš vremena, ja sam mali šut. Mogu biti. I sad ću tako lijepo. Eto tako. To napraviš što treba. Pokušaj pokrenuti za obitelj stvari što mi neću dobiti, ali ovo... Pa gledaj, najprije moj savjet ti je da ti prvo da kupiš... To bi mi prvo trebali, da, ali prvo bi trebali otići na ovaj... Brak tamo. Jeste, ali gledaj, ti... Da ih pitan da li uopće mogu pokrenuti, jer je 4 godine će proći u 8 mjeseca kad je mama umrla. Pa ne. Pa možemo se zaletiti. Možemo se zaletiti po pitanju. Ali ja mislim da imaš ti pravi po svojoj dijagnozi. Da bi imala pravi na nekakvu naknadu. Samo kaj naša država je tako da to niko neće osigurati. Kažem, meni je glupo da recimo osoba s invaliditetom mora nešto nekome dokazivati, da ti moraš papire nositi, da ti moraš ovo, da ti moraš ovo. Da, ali ja nemam nikim invaliditet. Ne, govorim o čemu. Ali ne, nemaš vidljivo. Ali ti imaš druge bolesti, kaj, isto ko i ja. Da, ja ti reći da se ne može dobiti. To mislim da mi pitaš da to prijeka, da se na infekciju ne može dobiti. Ali znaš kaj, samo se zakon mi je. A za kičmu, pa, za kičmu. Po cijeli život, to se je, to bi trebalo dobiti.
Kada kopneš i mali nepokretno u kolicima, kaj onda? Kičma ti je najglavni dio tijela. A pogotovo ako ti sad trebala dobiti neko novo. Je, ali... ako ti otkaže centar kičme, ti si gotova, ti si nepokretno u krevetu. Znam. Što je, to nije ide. Ne da će ti slavi, ali nisu onoga, ali imaju, sve sam dokumente nosila. Ma riba, ali nisi ti jedini slučaj koji to tako nosi pa ne dobila. Znaš, što ti ono kad moraš toliko pitati, ja velim, moraš malo biti prgavija, moraš, znaš, samo zakon. I kad ti znaš zakon, onda ti je svi put lakše. Onda te niko ne može drmati. Znaš, oni kad tebe vide, ono, a šta? Šta ona zna, ona je došla izigravat storlet. Ne. Ko je ova u Klovićevi, kad sam ja prvi put išao sivom. Ona je mene dribljala, ono, kad sam ja rekao, ne, ja po zakonu. Imam pravo na svoju dijagnozu. Ne, to nije moguće. Rekao da, ajde sad učite me zakon. Vi ste obična doktorica, jeste pravnik. Da li ste pravnik, pitam me. Niste. A ko propisuje zakon? Nadležni. Pravnici. Sud, kogod. A vi ste običan doktor. Znači vi imate knjigu, gdje su vam zakon i vi, recimo, po članku, to im je to, morate prepisati. I onda je šutio. Meni se otvrdili, nisam da sam čak to, a ne, nisam da sam nekada na HAZM-u, na zavod za, na medicinu rada. Nakon mjeseće, i utvrdili smo da imam to, kako da još jedna više puta. Trajno oštećenje tijela, ali da nemam pravo na nikakve ništa. Ma da, niko s tobom. Da, niko se ovdje. Oni, ma znam, ma to je meni koji moja sestra u Dubravi kad je rekla. Šta ona meni rekla? Rekla je, čuj građani, zakon ti je tako da osoba, ako ti možeš, recimo, nebitno, uzeti čašu vode i donijeti bolestnu mami u krevet, ti si na državu zdrav, gotovo. Užiš? Pa vidiš da sad provjeravaju ove teške invalide, da li su oni uopće invalidi ili mulje. To ti je, o tome se radi. Ali kad gledaš dobro, imam okej. Okay. Primanja i to sve, ali recimo kad gledaš normalnu osobu sa invaliditetom koja ima invalidninu i to sve, kaj ona mora, kaj? Kaj ona može? Kaj može jadna, pa ne znam. Ali opet sad, ali mislim da centar za socijalnu skrb sa mnom nema nikakve veze. Nema, da mi službeno neko pošalje na ispitivanje i sve skupa, ali to neće. Ti bi trebala možda ići da ti tvrde invaliditet. Pa to sam mislila, da, ali... Ma ja mislim da možeš i sama to pokrenuti. Trebalo bi otići u tvrtku i tražiti neku pravnu osobu. Ođe sve moguće izrekenje. I onda vidjeti sa tvrtkom da li oni šta mogu. Znači. Ja bih pošla na medicinu rada, a ja na medicini rada ne mogu ništa jer ovoga nisam dobila na poslu. Ovoga, mislim da je to kod njih medicina rada u Mirjevinskom. Ja nisam dobila na poslu oštećenje, ja sam dobila koliko van poslu. Dobro, nema to veći. Nema to veći, oštećenje te. Ma to bi trebala ti za svojim odvjetnikom.
ko razgovara da pogledam te. Da je opet svoj se vezno, ja pa drug moram raditi. Ovaj. No, on ti je samo za naprave. On ti nije više za ove stvari. Pa treba ga pitati jel ima koga ko to radi. Da, može. I gotovo. Ma sad zadnji kad budeš išla na to ročište, to na to. Ne, ne budem ja, ništa. To oni sami budu. Odite, budu oni što ne. To mi samo zavadan i kaže kad je, ali nije to ja dolazit, ja sam iz Kitane. Meni je, ja sam rekao svoje... No, i to ti je, i gotovo. I to je najbolje. Da se uopće sa takvim idiotom ne susrećiš. Samo i to mi je pravna država i sve. Znači možete neko ubit nikome više. Ajde. Sve još to dobro funkcionira, tako je. Danas, ako mi dođe odgovor na doktorica, onda će iš direktno doktorici i doktorica. Pa, Bože me, moraš. Nije, osim ako doktorica opinije, ja nekom uzavršavam. Pa je neka mlada koja je mijenja, pa samo hitno slučajevi radi. A ovo moje šta nije hitno ništa, nemam temperaturu, nemam ništa i to je to. Jedino je to. Da. Mogućnost. Da, što bi će... Ali sestra Ljubica ne bi otišla, sestra Ljubica bi bila. Da, sam okrenula na godišnje, mi bi nešto. Ja znam kod mene. Kad je sestra na godišnje, onda doktorica radi sve. Kad je doktorica na godišnje, onda sestra radi sve. Malo mi je to ono, ha, u redu i nije u redu. Šta da kažem. To je tata, to je. U 8 i 11 minuta. Dobro. Sama, stiži. Tu ću zakad pređu malo, dodat ja ću gas i mi ćemo biti. 15 do 9 iza trga. Onda prođemo ovu tu barikadu. Aj, to je trebalo i te stare kuće je trebalo rušiti i uređivati grad, a ne tako da se pusti. Ne znam što. Sad mogu rušiti. Valjda se dobro dozvolu. Ispod konzervatorima... Ako to nije bila privatna kuća, pa je frajer prodala. Ali mislim da će to biti. Neki shopping centar, nešto će biti. Ne vjerujem da će to biti nekakva stanova ili nešto. Pa Bože moj, zašto? Ne znaš ni sama što. Kad je oni na Zvonimirovoj napravio, ne znam kaj će ono biti, poslovni prostor ili šta. Ali i to mi je malo glupo, recimo, poslovni prostor i gore stanu. Pa to nikad mirno ne biš. To nikad ti mirno ne biš. Kuća treba biti. A ne, to ti možda za ove koji su iznajmeni poslovni prostore, dobro i stanje najbolje. Ma da, ali ja to ne bi nikad. Poslovni prostor je poslovni prostor. Isto ko i kuća. Kuća je kuća. Kužiš. Kuća treba biti samo stan ili nešto. A ne od kuće raditi poslovni prostor. Ako hoćeš poslovni prostor imat, evo tu nam, imaš tu koliko hoćeš. I vergo. Samo kaj se kvadrati jako skupi. Da. Ovo mi je to lakše napraviti tako nego... A meni je glupo, recimo, da ti ideš iz stana u svoju firmu. Dobro, kad imaš neku svoju djelatnost doma, ne znam, ko odjedni, pa mi youtuber ili nešto,
pa okej, okay, ajde, vodiš malu neku firmu iz svog stana, okej, okay. Kaj ti imaš doma, kompjuter, mini printer i veliki printer. Okej, okay, a kad ti radiš ovako nešto sa kompjuterima i sa tim nekim dragovima, malo mi je to ono. Tak da, kažem. Ne, sad ti ti to tak radiš? Ma je, da. Samo da ne moraš više izlaziti iz kuće i nego gledati. Da. I onda kažu mladež neće gledat, kaže rade od doma. Za vrijeme korone svi smo radili od doma, da. Kaže on dobiva plaću, ne znam kaj, onda ne treba burdu. Ti radiš od doma, pa ko imaj susjed šta vodi, šta vodi računovodstvo Konzuma i svoje sobe. Čekaj malo. On nije bio 3 mjeseca u Konzumu, on je samo išao u Konzum kad je trebao liste dijeliti radnicima ili nešto, ili to... Čak nije to nije trebao, ne, samo moj... Ne, samo pošalje meni, ovi tamo ih printaju i zdravo. Mislim, ono, meni je to malo, meni je to malo, ono, ne znam, konkurs. Meni je to malo ono, ne znam, kad mi to neko kaže ono. Makar sve sad kompjuteri cijel zimno. Sad je gotovo. Da, ne znam, 3-4-5 godina više neće biti trgovina. To odličan, to će sve biti na internet. Pa ko i ovo, a baby center, koji smo naručili za malo. Kad smo iz baby centra za malo naručili. Nismo to vidjeli uživo, niti smo to pogledali, ma kakvi, to smo slikni. Ja sam platio, koliko, 40 ili 50. E, ti ćeš. Ovaj. Klikli, oni su spakirali. Oni su spakirali, poslali. I zdravo, isto koji tosta. Ja ga jesam vidio na kadabu, ali ja nisam vidio u živu, da se meni on sviđa, da li je on meni okej. Okay. Klikneš ga, ovi ti ga dostave, sad no, meni je na tu svu sreću, dobro je se meni tosta sviđa. I što je dobar, što ima, što je tri u njega. Užiš, i okej, okay, ako me se nekome ne sviđa, pa mora to vratit, pa mora, pa ono. Je. I tako, tako da kažem. Ne znam, ja... Ne znam što bi čovjek više rekao. Da. Ne znam što bi više rekao, ali stvarno... Da. Ne. Ja ne znam. Tako da, da kažem, u nekim stvarima je to okej, okay, u nekima... Ne. Mali dečko. Ne. Da. Da. Ja. Dečko je stavio. Tako, pardon. Moram pogledati još iz policije gdje ima ovdje. Iza kopu. Tako da na jednu stranu. Da. Razklimo ih. A sada ti je kutko koje leže. Onda se možeš klikati, onda možeš se pozdraviti. Onda će biti na rukama. Nekako osjetim baš ono,
Куницу. Он все скачет, он скорый полный, добро на плацкали цело носочка. Ай, да на вече нам не нужно. Так он еще. Вытянулся. Я все купла, трогал, два лежа. Не знаю, что такое сладили. То film niko neće upustiti. To su stara kolica da bi neko išao rovno. E tak, Ljube? Ajde. Specijal. Ajde, zjavim. Ma daj, tvar. Ma daj, šta mi kaže? Šta je? Šta je bilo? Kaj iskupljaš? I sad po cete? Ne, nisam. Mi čepaju. Da. I tako, ljudeći moji. I sad je 31. Da bi čovjek ušao lepo na cijelu tu priču. Čako da ono. Koji YouTube znači? Sjediš doma i lepo zarađuješ. Da, ovo mi se ne slučiš. Ona snimuća. Aha, gledaj, snimanje nije teško. Upališ kameru, hodaš. Snimiš. Sjediš doma, pijuskaš kavu, snimiš. Ručaš, snimaš. Što? Viš da ti rekli fanovi jučer da radiš ručak, snimiš to. Vjeti. Sad smo vidio jedan komentar da kad ćemo raditi manjištvo, a je viher bio to radio. To dok se s ovim ne skompamo i da snimimo nekakav dobar video, morat ćemo se javiti. Možda što ću ja jedan pod van kamere napraviti. Samo kažem ti treba ti miješano mjesto za to. To nije samo, to trebaš grah i grah, da nije namočiti i sve, tako da se ono... Znaš šta? Ja znamo nešto raditi, ali... Ali ti još više vrsta mesa. Pa dobro. Barem po kilo mesa od svakog. Bumo. Snimali to, možda dalmatinci vam zimu. To ti je istarsko jelo. Dobro, možda vam dalmoši zimu pogledam. I to ti je to. Ja tak ljube. Dobro, vidimo. Najprije službenu poslala na restoran, ovaj, na Noel službenu mail, službeni mail za upit za suradnju i onda ću čekat odgovor. Da. Mi se s njim nismo vidjeli, ja imam reći pod navod da ćemo dogovorili, ali treba to službeno biti. Jeste, tako. I onda čekamo poziv. Da. Ipak si ti menadžerka, Noel. Onda ćemo preko Presadić, jel ili kako? A ne znam, može. A šta se? Kad ne imamo menadžera koji će to draftati, ne znam šta mi je. Malo mi je to sve... Znaš, da nam se zaposli. Ma, kako se ono veli... Sretno, mirno je. I na video ih sve skupo bi da izgovorim tako malo što će ispada da pogovaramo, ali... Neću, ja nešto neću. Ja ti se u to petlat neću. To je dobrovoljno bilo. Ono je dobrovoljno, da. Da, ali kažem.
Znači, neće ništa pričati o tome, jer nisam osoba da ogovaram drugi. Pa dobro, nego samo komentiramo ovaj, za to. Ja znam da ljudi mogu raditi tri posla odjednom, to je jedinstvo. Uz svoj posao, ona da radi od 8 do 3, nebitno, uvijek možeš poslati mail kad dođeš doma, kad si na pauzi i nešto uvijek. Tako da, uvijek se nađe vremena za sve. A mi se ovako igramo, pa znaš ovo, pa ne znaš ono, znaš. Ali kad gledaš danas, više ti niko ne želi biti sponzor. Danas svi gledaju kako bi se promovirali na svoj kanal. Isto koji gospođa dotiče. Ona ima sad tu malu kužiš i ona sad ovo, sad ono izraža, počela čak sa mamom snimati. Lajvare, ono, mislim, daj me sad, nemoj, molim te, ono, znaš gdje je starim ljudima mjesto, u nekakvim kudovima, u nekim vragovima, gdje su vršnjaci, ono. Imaš djecu, imaš mužu, imaš sve, daj se, oprosi Bože, ali sa djecu. To isto ono, okej, okay, ajde neka proslava pa napraviš, ono, kao nekako, druženje ovo ono. Malo pa frkne live sa mamom, mislim. Čuj, sorry. To je ono kao ja imam tebe i dijete i sad dođem doma, ne znam, ti radiš, mali spava kod mene doma, kužiš i dođe mi stara, pa kao jasno. Dragi naši, evo, došla je moja mama, sad ćemo mi. Prvo, ja s njom nemam kaj pričat, jer ja sam mlađi i znam više. I ona je iz onog doba kad su bile javne govornice, oni telefoni na žicu, oni koji su se čak vrtili i tipkali, ne znam, ok. Dobro, poslije su došli bežični telefoni, internet, ono. Mi kad smo uveli internet, u naš stan, boto, mi smo se tako sjećali kao da smo kupili ovaj Mercedes. Wow, internet. Znam da me stara upozoravala, sad imaš internet i sad se molim te, ono, ja znam da sam ja jedan put u možda tjedan, dva bio na internetu. Ono, 1 GB, ja sam potrošio za čas. A ovi majmoni su ti 20 kuna 1 gigabajt i mislim da je PDV bio. Pa se sad računaj 30 giga, zapravo 3 gige, koliko je? 100 kuna ovako napiš. I onda su kaj, malo po malo dolazili su ti nekakvi paketi, pa paketi za umirovljenike, pa sim pa tam, pa su oni podizali sa, ne znam, 10 giga na 15, na 30, pa na mobitelima, pa... Sad je normalno da, ono, sad je glupo da ti u kući nemaš dobro. Moja mama ne koristi internet, ona kad ima mobitel, mirna bosta, kaže. Čak ni to ne moraš njimati više kućni internet. Danas, sutra se može u taj stan uvijek, ovaj, homebox ili nešto i gotovo. Ma, s mobitela se spojiš, imaš neograničeni internet na mobitelu i spojiš se i radiš preko mobitela. Pa to ti kažem. Imaš 5G na mobitelu, to ti je sad ovo zadnji najjača. Da, kažem. Kažem, možeš i to. Nije puna puca baterije i sve, ali 4G ti je dobro. Pa dobro. Dosta jako. Je, ali kad gledaš recimo za nas koji smo youtuberi koji radimo takav posao kakav radimo, najbolji ti je ovaj. 5G i smo ovaj. Homebox. Da. Dobro, mi nikada ovih 500 GB što imamo ne pokušli. Ja sam se ono, kad sam u početku znao reći ja ću to, ma neće to pašiti. Aha.
Ja ću tebi nazvat za tjedan dana kad ti kažem, čujte, imate kakav dobar paket, ja sam spizdio, ne znam, 500 GB. Ne možeš. Ne mogu, ja sam probao makar. Ja nikad nisam spustio na 20 GB. Ono. Uvijek mi ga. Ovo ne možeš, ali ja sam, ne znam, kako se, da. Pa ja ne znam, ja na mobitelu imam 10 GB. Pa ono. Pa ne ovo sad. Šta? Ništa. Sad ako natrebaš, možeš kod mene posuditi. Na ti mogu, super internet. Imam ja internet doma. Pa dok smo vani, ako slučaj ne potrošiš svoj, mogu ti posuditi internet. Ja samo pogledam na YouTube, da im koliko se pogledi i gotovo. Ja imam, samo pogledam YouTube, da vidim poglede i niš drugo ne gledam, ni aplikacije da imam, jer mi makar da zaba sve obavijesti kad ima neka uplata. Tako da, 42, dobro. Ajde, ja ću ti pogledat. 8:30. Ode. Stižemo. Stižemo. Računić da bi bili 15 do 9 i do trga. Stižemo. Tako da kažem. Koliko imamo? Od 15 do 10? Da. Imamo stižemo. Bila bi zajeban, znači ću u pola i onda, nema teoretske. To već moraš će na tramvaj ili pješice. Ovako ti kad imaš 15 do 10, to je mirno dosta. Ideš ovim tempom i vrlo je. I tako, ljudi ti moji dragi. Mi pomalo stižemo do trga. Da. I tako, tako da, baš, ne znam što bi čovjek nije prišao. Sad to moramo proći, preći preko, jel tamo je zatvoreno? Da. Viš, gdje? Imaš sad internet, imaš sve. Joj, kad se ja sjetim da sam mi to uvijek, to bilo kupo, pa internet plus telefon, ali... Pa prvi telefoni sa prvim puta kad su izišli sa internetom, pa kad je ovoga, pa bonovi, pa ono, pa ne potrošiš, pa potrošiš, staviš bon, pa ne ovaj... Pa dva sata ga nema. Pa zaboraviš, kak sam ja jedan put zaboravila, odmah aktivirat paket i cijeli mobil, cijeli bon u roku 5 minuta sprtala. Ja znam, kad sam bio u Kodaku, još smo, ja i mama s onim fotoaparatom znali slike izrađivat, tak ja i znam i Antu i Ivana i sve. Tako oni mene znaju kad sam ovako bio. Pa smo išli na kupicu 98-9. Pa smo nasledali fotoaparat s onim filmom. 36 snimaka najviše. I onda ono, kad se vidiš, već svečka je prva Nokia. Sa VG kamerom. Telemobitac kamerom. Šta, ono, wow. Ono, e, onda su počeli, znači, to je bilo ono jedno vrijeme si. E, godinu dana kasnije, dolazi već Prekrasni mobiteli. Dolaze mobiteli sa većom rezolucijom kamere. I prekrasni mobiteli, da, pa i oni sa duplim ekranom, znači prekrasni telefon, a gore se moglo vidjeti sati sve. Da. Pozivi sve. E, oni, i oni su bili vegan isto. Pa dobro, vegan. E, onda su počeli dolaziti kao sve. Onda su polako počeli dolaziti, valjda. Da. S
pa kao 2.0. Pametni telefoni, pa smartfoni, pa onda tako. Pa su 2.0 piksela, pa 3.2, pa 5, pa 8, pa 12, pa 16. E onda čekaj kada bi ne. E onda ih dugo nije bilo, jer ja nisam pratio. E, onda su došli 32. Pametni telefoni. Polako počeli uvoditi pametni telefoni. E on, ma kakav iPhone, kakva pizdarija. Ono, smartphone, alo. Sony Ericsson je prvi smartphone izbacio sa Androidom. I to je bio prvi telefon koji nije imao antenu. Ono, antena u telefonu. Ali ima jako mali ekran. I onda su počeli, onda i Samsung valjda počeo prodavati, izrađivati. Onda se sjećaš onda, mislim da su Siemensom, Samsungom, čiji su telefoni bili, koja su tipkovnica onako mogla izvući. Da. Kao... Da. Nokia je imala onu preko. Gore ekran. Znam, zapravo to da, unutra. Ali baš ovo je bilo da se moglo izvući prema ovoj strani napred dok se stavi mobitel, kao što se sad stavi mobitel, da možeš gledati. Da. Ma bila je bolj strana. Ne znam kažem, to je tako, to je ono, kompjuter, taj pojam kompjuter. Hard. To je samo pojam ima doma kompjuter. Uf. A sad imaš i touchpad i iPad i... Ja. Pa ono kad je počeo laptop. Kad je laptop vidiš, to je bilo ono. Koga ti smo imali laptop? Još sam se ja bojao u Fenixu, znam da su moje cure poznamo u Fenixu, ja pitam njih, rekao šta, ako laptopi budu na snazi, još ću kompjuteri i propast, ono, neće više biti dijelova za njih, još ću ja dijelove za kompjuter kupovat preko oblaka, preko njuška, ma neće, ne možeš ti dobiti. A sad imaš već monitora, kad ima sve u sebi, nema više ni kućiš na njih, samo kablove, denične. Pa onda hard je sad, SSD, hard promijeni, gdje je daleko brže od harda. Kako da kažem, ono, hladna tehnologija. Pa onda, na mobitelu imaš navigaciju. Meni je bilo pojmljivo ono auto navigacija kaj ti imali na šajbama i to ono. To mi je bio pojam, ok, ajde. To, ali na mobitelu navigaciju. Pa mailovi, pa... Šalješ mail, dobiješ odgovor od toga ko mi si poslao mail, ono. Ne znam. To tako sve ono. Ti mogu se postaviti koji mala računa. U čepu imaš mala računa. Da. Oni mi je to tako. Pa mašine sad su krenule sa Bluetoothom. Cijel, ono praktički. Kak su krenuli oni i kaj sam ti pokazivo ono već onaj pametan WC. Ono, moćeš ga imati u sobi. Da. Da. Da, pa kono bari robe, kono. Pa bok te, ono. Čekamo. Tak da kažu. Zato što kažu. Pa onda te koje vidi za banka već imaju svoju aplikaciju, ne moraš više niš u banku. I za moj zabu, račun već je preko konzuma otvoriti. Pa, tako što ne moraš više po poslu, nekako mi
Vidite te komovci, i oni su amortizirani, imaju romobil na elektriku. Da. Ovaj na biciklu vuče. Ma gotovo je, to je sad. To će biti gdje svijet i to će biti ono. Pripremio se. Pripremio se. Pa daj ti te ti ljeve tu. Pa ja u 7, 6, 7, 8. Da, u 9 sati ćemo biti lijeve vidjeti. Morat ćemo ovo napraviti. Imaš još 15 minuta. Sad bi probat ćemo dođi za gore do Britanca, onda je tako. Puno mi je tijeku plakišta. Nije to u 7. Onda je u 10, 8, 9, 10. Sad ne znam točno kad je jeo, nisam pogledala na sat. Aha, ja sam ga hranila. A da. Da. I to ako kad ga kažem. Nije. Kako se turistima da nič rano ljuto. Onda ćemo sad ovu pouzu rađenu do Britanca za 9 i onda da se jedniš ne znam. A ne znam 15 minuta, a dobro daći ću i gledati da budem doći do Britanca. Ali on ne snim ježba dok je pun trim, pa ne znam. A onda ne znam, on će mi gore klima peri. Sedam ja. Ja mogu rano zagrijeti dok se vi navježite. Pa sad ćemo goći krasno. To ćemo vidjeti. Ovo je ta policija. Ovo je ta policija sa ovim trgom. Analizira stanje. Tako. Hajde dobro. Golubek mi bijeli, za moj život celi. Da, da, da ti možeš Zetovu kartu kupovat iz vlastitog doma. Onda ja ne znam ko je to ljud. I autobus mi se. Još ono, kad bi postojalo, da autobus pred tvoju kuću dođe, samo se ukrcaš, diš bolje. Znači. Dobro, pred hotele voze. Pred hotele voze, tako da to... Da to nije strašno. Još samo pali za te. Makar pozoveš se taksi. Ovo, makar si pozoveš taksi, taksi te dopelja do autobusa. Jer je glavno zavisno. To je tak. Ne, ne, tak. Zvětu.
мой, сатан на мой самый дверь. Там и то не придем. Там и все. Уютро рано идем. Я с Божьей встретимся. Не так, мама. Спокойно. Пахир. Пахир. Почему ты приточит? Далеко что? Ale na tebe vpisuje druge termine. Neće ispisati. Koliko? 2-3 ti je dala? Da. Prošli ti je dala. Dobro. Dva je dala. 22.2. u 5.45 i 27.2. u 11 sati. Okay. Oh, there we go. Hi. Tell me that you're done with me. Okay. You're in it, no? Stop it, shall we do it? I'll bet you ты меня не боишься. А когда маме кажем, че, майко, мы с нашего стана до голя кайшли пешца. Повисте, купили видите, нормально. Да, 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 ja ću reći, ja sam imao put do Marije Bistrice. Da, da. Tu bi sad malo biti gužovanito. Dobro, okej. Čuj, sine, malo ćeš se drmati sa kada ti ja radim. Ja, hoću. Druga serija mini potresa.
сыны остатки чистые. I tak ti ne mreš vjerova da imaš muža i djete. Nije se o tome sanjalo. Jel? Pa je veznik između jedne rečenice. Dobro, znam da se patko, to sam znači hvala. Dajmo, koliko je? Oho, 101. Sad. Evo, hladince. Do nekakve stolice. Unutra da će biti sat 41. Так, да. Это еще где посередине. Интрига могут заработать. Ну, дальше, значит, может побудить. Razgledavanje staru kinu. Bog te daj nitro u guzicu i teraj. Što se neko iza nišao? Moraš sad malo dat nitro. Sad malo pusti plina iz stražnjice. Biće kulturnije. Prema narodu koji nas gleda. Sad možeš reći ovaj gore. Sad ovaj možeš reći gore. Ne, to. Pa ja sam ti rekao da smo mi narod ko stoka se ponaša. Ja sam... Ne, ja sam ti rekao. Ajde, rođice i slavni, vidite majte, školicima, vidite se školicima. Ljuba. Vjerovatno mi se žuri negdje. Ne. Ja sam ti rekao da se mislite našim ko stoka. To sam ti ja odmah. Ma neće više nikom brigu voditi. Isto koji je ova tvoja doma, ta tvoja ujna. Nije se da je došla za struju pita, čujte, ja nisam mogla spavat 5 dana, pa sam ne znam, prala, čistila, ovo ono. Dajte mi samo pišite koliko je prošla. Kao sve. Ti još buniš, alo, ti još buniš, a ja sam samo trebao, nisam se osjetio, vidjeti kad smo bili prvi izgleda. Ne to, nego trebalo mi samo skinuti figurić i jebi se do slonce kučke se. Kak sam nam, ne, ali vidiš da ona nije normalna. Vidiš da se ona bunila onda kad smo bili na moru, joj nema struje, moraš mamu zapad mama. Ja ću da zabranu da ide do gačeš, mama više ključ nema, mi smo promijenili ponovo sve brave i nema niče ključe. Sad su samo svi ključe u topici. I gotovo, strpite se. Samo kanal luda,
Ona bi mogla provaliti, znaš šta, njom nije briga, ona je, ona ima problem sa živcima i to je ona. Pa ja sam, kako ti to, kad je ona, kad si ti bila u Asiji, kad si ti bila, pa ona bila normalna šta ne radi. Kužiš? Da? Da li ona bila normalna šta ne radi? Samo ja sam kriv. Kad je bila problema, samo je pozvat policiju. Duh. Pa sad kad je drugi put, pa lijepo treći put, i policija nešto morala napraviti. Ja bih rekao u policiji, ali po policajcima, jeste vi sposobni riješiti problem? Jer vidite da sa gospođom ništa nije u redu. Ili uvozite na psihijatriju, ili uvozite neka. Gotovo. Ne, ja ću živjeti kod otakna pravica. Ne, to će se njim napraviti, da. Neće vam osigurač, neću ja slikat početno stanje, to poslat na ovome elektri, poslat. Da, ne znam, jel bi ja mogu... Slikat završen stanje, ne, poslat, pa da. Makar dva tjedna razlike bilo. Pa nek onda oni iz toga izvade šta hoće. I gotovo. Ne, ja ne bi to, jer onda sebi na listi bi se mogla jednog dana zbuniti. Nego ovo ti najbolje, samo je skinut osigurač sa njezinom stanu. Znači tebe da nema 3 mjeseca, tebe da nema 3 mjeseca, ona bi ti nabila struju. Mi trebamo čim prije te sad razvoj. Ma treba da. Treba plin. Sada ako bude toplo, ako ne bude hladno, u trećem mjesecu trebamo startat. I treba zvati plin. Mogu sad ekstino gore? Da. Mogu razvojiti. E onda će ti valjda biti kraj, onda će valjda skući da znamo više da je banci. Ne, nego razvojiti ovaj... U struju bi treba razvojiti. Dobro, bude se, tokom godine. Da, to... Ali sad treba plin, ali nam je plin neko trebno. Da ne ideš više stano, taj njezin stan. Pa ne, i ona rupetina mi je već dojadila. Pa to ti govorim, zato, ne mogu više. Zato sam ti rekao da treba uvešiti. Gotovo. Ti nema više s njom. Mislim opet jedno vrijeme biti. Gledaj dok se bude kod razmjena kod bake svi skupa. Ne, ja moram biti gore. Pa dobro, da. Ja moram biti gore, jel da ne bi... Ja ću biti, ne znam koliko bi se te moglo, dva dana, ja ću biti gore, gotovo. Onda, ma samo nek bude lijepo vrijeme, ne moraš ti ići uopće kod bake. Zatvoriš našu spavaču sobu, zatvoriš kuhinju, jedino kažem, ako ne, ali ne znam baš da bi u kuhinju mogli uopće. Ma i opet, ako gledaš... Moraju oni napraviti... Vidjeti kako će to izvući. Da, kažem ti. Opet možeš biti našo. Mislim da ta, zapravo ta prostorija u kojoj je ura, zapravo nama ide pod... Da mislite to spada pod dvorište naše. Da. Pod ovaj. Da, onda snijem. Jer to će biti izvuto. Jer ja mislim da smo cijel samo probijali od onog što je na ulici. Ajoj, to će sve unutra. Ali ne mora, znaš šta, ne mora, jer gledaš da mi imamo vertikalu u kući. Mogu bi, ali ne znam ako mi je u kućinu provučio. Znači tamo provučio, bila bi dobro. A vidjet će, on će napraviti, vidjet će kako će to ići. Jo, ne znam, vidjeti moji, mi pomalo stižemo na onako jak, imamo još par minutica. To je to. Realno, to dobro se kako. Da.
Jel to baš prostorija nama u... Ma neće da sam imala, zato se im zove njih. I nek oni naprave crnjata i gotovo. Oni moraju prvo napraviti skicu i onda po neke po skicu rada. I sve za malit, ja plaću. Najrađe da će se još i za malit. Pa najbolje da sjednem u bager ko Milan Bandić i da je ovako. I da se sam na sebi provedem plin. I odem u plinar i kažem tamo, Ljuljak, ja sam ti provukao vuru i plin i sad molim 3 godine da mi ne šaljete račune. Ja ću se potruditi. A ja ću se potruditi, ja potražem plin, već to mi išlo. Ono, 600 kubika plina na mjesec Skype. I borio da krenem na 30 i... Da, nemoj, željati. I hodat ću u kratkim rukavima. Da, da i ugaćamo. Da, i ugaćamo. Pardon. Imate toplinski bar, toplinski udar. Aj, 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 molim te. A onda kada dođe... Kad dođe ljeto, onda ću palit klimu. Pa joj daj šuti. I onda ću vrijeti. Zlobo si napadaš. I onda ću vrijeti kak mi je vruće. Joj daj zlobo si napadaš, ne možeš te veli djeti se raditi. Pa sinu ćemo kupit bazen. Ajde. Da. Umetnit ću ga na balkon i kad ga budem čistio samo filter odčepim i pustim ovaj dom i kažem sused ispod nas, sused, skinite se u bade kod tim, bit će ljetno tuširanje. Eko family ili eko obitelj vas časti sa besplatnim kupanjem. Ovo je zemlja. Da. I poslat ću vam butlera dole sa koktelom i kišem Frančićom. Ovo je. Da vidimo ljubeke. 113. I nis minuta. Da. O, promašio sam prošli put. Kaj si promašio? Pa... Rekao sam kao sati 40 na primjer. Pa dobro, tu smo dali gas. Da vidim koliko je sati. Jebate sve kad smo opet uranili. 9.02. Jel' ne se pišeš, o? Da. Jel' ne probudio se Ivan. Kako si ti se imao panio? Hoteo da mi... Pa ne, ono ja sam već mislio da je 9:30. Kaj će ovo sad misliti? Ovo je stalo uporno na nas dolaze, uporno, ona nikad ne dođe na film, uvijek dođe ranije. Ne. Kao imaju u poziciji. Ne znam, da imaju neki kafić, neki... Prak, gdje je, svijest, nemaju ništa. Ono je aparat i ne znam jel ima, tamo primaju kolanice. Nije ništa. Ba! Ba! E, sad bi se trebalo do... Do! Ili što ćemo poznati. Nećemo možda i nabožavatelje. E, sad više nismo prken zbiti. Pa ne znam. Vem kako mi je baterija. A, bolje nek prošli put. Šta sad? Da se malo prošećemo.
pa da uđemo u taj morski. No ništa, ljudi, malo ćemo da prošetati u parku. Imamo vremena, pa ćemo tamo negdje centirati 15. 9:15. Pola 10 na primjer. Pošto moj mali ima pola 15 do 10 vježbe. A moja ne znam je, a ne smijem pisati s punim trbuhom. Možemo se prošetati u parku. I tako ljudi. Imamo vidimo taj park već. Od zadnji put kad sam nam pustio srednju školu. Mislim. Bio pa ćemo malo da prošećemo. I to je to. Je! Je! Tu je trafo stanica. Šta je šeta? Šta te muči, njota? Da. Eto, Ivano, uživaju. U drmanju. Vidim ja da moja supruga zabravila da je mobitel snima, ali... Da. I tako, ljudi, malo se šetkaramo. I tako, imamo svježim zrakom. O, vidiš ovaj, eto da se. Nije za što, zašto te... Nije za klinice. Da ne mogu istrčat na ulicu. Ali što pametno. Konačno. Da i klinci imaju nekako ograđen. Dio, ne samo cuci. Da to nije na ulicu, da ne mogu istrčat, ali da ne mogu ni ovako... Da. Nekom je pod kolica ili pod... Nekom će zahubati. Da. Blak, blak, blak. Blak, blak, blak. Zametnije se čini. Ha? A vrane se čini. Da. Mislim da je počela škola. Ili imaju tjelesni ili su u boravku ovdje klinci. Pa dobro. Da. Da. Jo, kak je to nekad bilo. Da se nešao na Goljak, pa u Dubrovnik. Pa upoznao tebe nek. Pa upoznao tebe. Da. Eto, sine, ja tvoju majku upoznao u Dubrovnik. Da, da nije on spao. Ma ja gledam što li moj dva rad. Štilji. Da. Štilji, štilji. Moram da štilji. Da. Da. Ej? Vrti ti repom, vrti repom. Da, ne znam gdje mi gazde. Ej. Uf.
No sé si estamos más acá que esa pieza. Todo el costo. Ambas son por cuál hay de 20 centímetros. ¿O no? Por meter a Dani, se echa por el gol. No. Все так, что поняли, были. И сразу. И мне нужно показать памятник, да мало кто не без обострести. Я бы сразу вратил. Ну, ладно, скажем, здесь до нас окей, але ово, ово, еще я дробаш не полежаю. Да не будет так, как полиция в дрому задаст, где я вас тут. Вам, не так вам. Так, куда мы. Ljudi, ti, mi se nastavimo u ovom dijelu. I imamo se da budemo išli. Da, eto. Mi se budemo vraćali doma. Tako je. A do tada uživajte.